nego kako je bilo u vojsci, brate. Bilo je do jaja. I šta si bio po vesu? Brate, ja ne znam sad, niko mi ne bi ni verovao, brate, kako se to desilo, izdešavalo, to sve. Ali, je li to, brate, zanimljivo sad da pričam, a? Jeste, da se da priča, da. Ajde, pazi ovo. Znači, ja sam, brate, mene mnogo ljudi pitao ono kao jesi ti iz 45. bloka, znaš, ili s Novog Beograda, nebitno. I ja kažem, ma ne, zato što sam, brate, proveo dosta vremena kod našeg pionira crtača grafita, Jens Anonymous, znaš. I on je ono, baš luda glava koja nam je prenala, brate, celo znanje, interesovanje i ono, i ja sam kod njega, brate, bio na gajbi od decembra do juna, znaš, jer to ono ime, znaš ono, decembarci, martovci, junci, znaš. Da, jeste, da, septembar. I ja se sklonio tu, jer tebra, samo sam završavao hip-hopijum. I izađe hip-hopijum, i brate, kako da idemo u vojsku, razumeš ono? Da, ovi te teraju, da, ja bih... Ovi me cimaju, brate, ja ostvario san i sad kao da idemo u vojsku, brate. Sad da uspusamo repu, sam moram u vojsku, brate. Jebote, znaš, ono, bez veze. I ja odem kod njega na gajbu i ovi dolazili tu, keva, ono, kući, znaš, kao ovo, ono. I ništa, i već su toliko puta došli na gajbu da je meni bilo više trulo da mi smaraju kevu, razumeš? Konta, da. I ja odem, brate, u taj generaša, šta već, ne znam kako se to zove. Vojni odsek tamo, vjerojatno. Pa da, brate, na banjicu i ovoj maturi. Kao mi moramo tebe sad kao da pošaljemo. Ja rekao, ljudi, izašao mi album za Beka Sound, ono, mlad sam, ono, perspektivan, uspeo sam u tome, konačno da ostvarim taj album i sve, krenulo mi jebate, rekao, daj, ajde, ne bežim od vojske, daj još 6 meseci, ono, da idem... Da, ti kao odloži malo. Da, septembar, decembar, nešto, bilo šta. Kao, ne može, kao mora sad, i vrate. Baš zato što si uspeo repu. Da, baš zato što si tu, ja sam mogao se krijem još, a brate, majke mi, ono, nije mi bilo... Znaš, da mi zovu kevu tu, ono, da mi zvone na vrata, to je... Tu, brate, gde kreće vojska, tu prestaje logika, brate, to je logika. Ne može, brate. Samo ne može, brate. I evo te, i evo kako se desilo, znači, da upadnem u Belu crkvu. Oni tu kao vide kao nešto, kao ja sam tu kao u medijima, levo, desno, razumeš, i kao, evo, kao, moraš da ideš sad, ali kao, ajde u Belu crkvu, kao. Znaš, kao, bit će ti kao super, tamo je ladovina, znaš, pošto ima ono kao neko ide u vojsku, a neko u Belu crkvu, ali u stvari u Beloj crkvi su sve bile neke vezare, razumeš, i ono, većina momaka je tu preko veze došla, znaš, kao neka privatna srednja škola, otprilike. Da, a šta je fora tamo, šta radiš tamo? Pa tebra, tamo ti je auto jedinica, ono, razumeš, mislim, ladovina, da, znaš, da. Međutim, brate, znaš šta je bilo? 6. juna, koncert Public Enemy-a, mi predgrupa, brate. I ja čoveku kažem, reko, gospodine, reko, ja još i gostujem ono najvećoj rap grupi, ono na svetu, 6. Znaš, reko, stvarno, ne znam, može da se to pomeri. I lik kao izađe mi u susret i kao, okej, kao dođi 7. Znaš? Znači, čekaj, to je bilo 6. Dobro. Znači, treba mamuran da dolaziš, brate, u vojsku tamo, brate. A kako drugačije? brate. I, brate, odemo na koncert Public Enemy-a i, brate, sutra ujutru odvezu me Voke, Teča Gambino i Gić Dregić u kasarnu, razumiješ? I šta se dešava tamo, tebra, stižem ja, 7. bukvalno sam zadnji stigu iz klase. I tamo me čeka 10 mali s Novog Beograda i tu ekipa i kao, brate, kao priča se 7 dana da dolaziš kao one seriji da si stvarno došao. I bukvalno odmah kao namestim u krevet, kao skockaj mu stvari, znaš, do jaja. Meni trulo, ja nisam u tom fazonu.
ali boli me kurac. I, brate, kreće ono, još ja došao s Tarzankom, onom, znaš. Da, ovi se svi iskrstili, a sad ono, svi su sveži vojnici i tebra, znaš, bilo ono, večernja, ona smotra, ono, spuštene zastave. Ja dolazim, ono, brate, 2500 vojnika, ono, pakao, tebra, znaš, ludilo. I nema veze, kao ja kažem, okej. I onda kreće to snalaženje, razumeš? Nebitno, za tuš, bio je ono gej tuš, ono 400 taka. Da, klasika, pa da. Ali posle sam ja organizovao ono individual, razumeš? Da, ima i to, da. Bokser, jedan dečko, jer mi je to završio, brate, posle tu krenulo, znaš, vojska, brate, fali danas, zato su se klinci ovako, brate, ono, ispederisali, razumeš, i ono, širi su im kukovi od ramena. Da, znači misliš da treba? Ne da treba, nego, brate, znaš, ja pričam baš pre neki dan, nije vojska sada ništa tu, nije to legija stranaca, nego jednostavno, brate... Da, nije strašno, brate, uopšte. Nađeš se tamo negde sam, bez ono pomoći ljudi koji poznaš. Da, to ne znaš nikog, to je jedino, brate. I moraš da naučiš sam da organizuješ dan, da dobro prođeš, znaš. Pa da. Da ne poredim sa zatvorom, brate. A Buraz jako, ja mislim da je jako slično, ja nisam bio u zatvoru. Nisam bio ni ja, ali... Bio sam u pritvoru, samo to je ono nešto mi je nebitno. Još, ja mislim da je gore u vojsci iz razloga što u zatvoru se zna ko je ko, a ovamo, brate, ovaj zove Ćalet, ovaj mu pušta, da ima sad i toga, ono i u Tvorza se pušta lova i ovo i ono. Da. Ali, hoću ti kažem da mislim da je, brate, tu priča, nije ista, brate. A kontent da nije dao, slično? Nije ista, čekaj da vidim. Vojna policija, pa hoće se vratimo u vojsku. Pa znaš ti, druže, da sam ja išao kod one unutrašnja kontrola. Pa svi smo išli, da, to je valjda normalno. Ne, nije normalno, brate, meni dođe žena u posetu. Mislim, ja sam išao kod svakih za razliku od ostalih. Meni dođe žena u posetu, brate, i mi odemo u grad i meni obiju kasetu, razumeš? I ja se vraćam, kao šta je bilo, pa kao ti rasturaš gudru, kao kasarni, kao, znaš, ti si iz TV-a, kao ona je donela gudru da ti prodaješ ovdje, ne. Pa ne, pa to je bilo, pa ono, bilo je tu cenjivanja nekih, levo, desno. Majke ti, a? Šta, to je kao... Šta? Ma ja sam napravio, brate, ceo film da meni bude do jaja. Koliko sam skonto od priče od Roša, brate, da je vama bilo ekstra tamo, brate. A neću sad da remim neke ljude, ne sad, nego nikad nisam. Ma neće to, ne može to ništa, mislim. Ne, nego hoću ti kažem, brate, bilo nam je do jaja. Kogod je otišao na vikend, dono je 100 grama unutra. Džus, posluži se, ko ćeš... Hoću, brate, vidi.